Samo da uzem čokoladicu, ja. Što je teško sada i ove emisije, znaš ovako... Petres bio u ponedeljak, jeste videla one babe i one ljude? Da. Ti videla to? Da. Šta je stalo? Oni su oni ludi, oni sve vide napolje. Ti čula što su rekli? Da, jedna i druga žena. I one gore u sudu? Da. Marko, mnogo mi teško padaju ove emisije, psihički, kako s tobom ima, sa njim lakše, a ovo mi... Ovdje ti brže ćeš da preboliš, to sam ideja na priču. Veruj, uđi vamo, da je toplo je. Veruj mi, bolje ti je, brže ćeš da preguraš. 100%. Proći. Što mi se mi je nek bol brže prolazi? To me stvare i ne da ti je to, ti je to. Mogu, ne mogu da razumeš. Jedno sam došla, ne znaš koliko sam se teško i probudjela i sve. Uvijem, ne znam, jutro što ovo suđenje mrtvo, usred svega ovog. A? Aha. Aha. Ovdje možda mi došeraju da sedam, a? Ajde. Koliko je, evo te... Šti si kutu? Šta je s tobom? Znaš, ajde, da ti je tu neka kao švaverka, pa tu kao neka kombinacija, pa jebi ga, znaš, ono kao internet, neko monitor. Druže, koliko ti... Koliko ti uveravaš nekoga, brate, na dan tu, me kapiraš? Ja da sam na mjestu od te Mateje, ja bi pomislila, brate, ova ribo ne voli matoru. Brate, loži se na mene. Ona kaže ovdje, ljudi su mnogo glupi. Znači, mnogo glupi. Kada ona kaže, bilo me jedan trah, znači, da kad je sve to već evidentno je da sve postoji. Kako si došla do granice od koje te je strah? Da. Razumeš li me? To je poenta. Kako si ti došla do toga? Ču, kaže, bilo mi zanimljivo. Pa popuši kjeru kurac ako ti je zanimljivo. Kao nimo. Pa da vidiš, možda ti svi to sviđa. Otkud znaš? A gledaj ovo, znaš. Gledaj sad ovo što ja povezujem, gdje je isto vatam da laži. Znači, nama je svadba... Mi smo se javili Mateji tada kad smo trebali, znači, možda... 7 dana, 10 pred svadbu. Znači, ti si već za tih 7 dana osjetila i bile ste bliske i muvanje i poveravala si se. Da. Razumeš što ću ti kažem? Ti si tekako mogla na početku to da prekineš kad si vidjela da nam je svadba, da me voliš i to. Ali nisi. Pa, kapiraš? Pa, naravno. O tome ti pričam. Zato se priča o namerama. Zato su namere poenta. Ovdje, matora, kad ljudi pričaju o prostiću ovo ono, vidi da ti kažem, da je nešto, sad nemam pojma, neki seks, nešto, znaš. Pa da kažeš, pređu ljudi, zaborave, oproste, jebi ga, desi se ovo. Ovo uopšte nije poenta bilo koja vrsta prevare, druže. To su poenta namere. Jel ti je kontaš to?
Razumeš? Da ima ljubavi pa da kažeš. Duže, ona ne odustaje i dalje, ona i dalje priča kako ona tebe voli. Da. Pa prvo kaže volela sam je, pa onda kao volim. Pa uvati se u raskoraku. Ona je kvarna, ali nije verbalno sposobna. Ja te gledam nju, ja sam njene strane, ne vidim ništa osim što je... Pa gledaj na što ti ličeš, sećaš se na što je Dejan ličio? Tako mi nešto ne izgledaju ljudi koji nešto pretorano pate. Duže gore ja izgledam od nje. Da. Jel razumeš? Ne poenta da se svađa sa Urošem i da se gura. Ali se jednostavno pita mene i kao šminkaš se, znaš. Pa ja sam sad uzat su mi rekao, ovo je klasično mrcvarenje. Na te mrcvari. Teško mi bude da kad smo bilo i koliko god bilo mi je žao. Ba dobro, to je normalno. To je normalno, razumeš, jer ti voliš. Ti voliš, razumeš li? A ona može se poliva jogurtima, domestosima i ostalo, druže. Pa sećaš se, pa pre sećaš se Dejana kad je ova skočila da ga šutira, čovjek se nije pomerio. A mislim, ne bi da poredim se situaciju uopšte. Da li je ispala ljudina? Za ovo? Da. Dalila ljudina, druže? Ispala, rekla, došla. Došla, rekla, bap, bup. Nije ga zajebavala, nije ga maslala pored svadbe, nije ovo, nije ono. Za ovo? Druže, si normalno. Razumeš, nije ga jebala. Druže, ti si izmrcvareniji smo šaj i ja od nje. Da. Ja, meni neko sada kaže, ustani, da te našminkaj se. Molim? Ti spradaš, si jedva obučen, bre. I to se obučem iz inata zato što ne mogu više one trenerke da nosim koliko prosijak. Razumiješ, ona mrtva hladba, ti to, bre, ne, da, ne, evo priznajem. Nisam htjela da na početku kažem. Razumiješ šta mislim na odgovorno me kako krenulo da je ne bi usmerila. Ona u njenim tim odgovorima vidim nezainteresovanost. Znaš, neko bi obrazložio opet, rekao bi, razumeš što ću ti kažem? Tako je, razumeš? Ne. Ona, veruj mi, ko što sam rekla za ovo pitanje za Šada je tako, i tako sam znala da skreće temu i da namera to radi za sve. Tako ti kažem da ona, samo ne zna još uvek šta sve ima i to, razumeš što ću ti kažem? Naravno. To je njoj sad. Sad ustaje kao sve je istina. Šta sve? Ajde, izvoli, reci istinu. Pa to? Ajde, a ne, pa da, opet, ja bih opet, ja bih opet rekao, izvoli ispričaj od početka do kraja. Čekaj, Milan joj kaže, ona kaže, ne sećam se, Milan joj opiše balkon, snimala si live, Rasandri Rešici rekla, mahni Matej, ona posle prizna, a sećaš se stvari koje si radila drugih na svadbi i svega. Znači, ona tu pokuša, razumeš, dva, tri puta, pa... Matora, sinoć, pred Matora kazina, ja napadam Jovanu pevačicu jer hoće da te napiju. Ona u oči nju gleda. Gleda da joj ja jebem mamu. I kaže, nisam joj dala pivo. I ja se okrećem kao Jovan i pevač, znam da jeste. Napadam Jovanu pevačicu. Ovu psiho, i napadam ovu psiho, bolesnicu, a ona na sve to, posle 5 minuta kad sam ja ovu psovao, ona na sve to kaže, pa dobro, jesam. Kad je videla da nema, jer je i ova napala, što laže, što laže, što laže. A sad se poziva na Mionu i Jovanu prvačicu, druže. Daj majke ti pusti me. Nije mogla da prekine, a na početku to kad je već sve bilo, ako si htjela, ako si već vidjela da ide u pogrešnom smjeru, ako si osjećala grižu savjestu da ti krivicu, brate, udala si se i sve to što si radila, onda na dan svadbe ne pišeš tako i prekineš. Pokušaš i s njom da izmanipulišeš, izvini, molim te, otišlo je predaleko, ti si meni okej, ne znam šta bi napisala, ja sad razmišljam šta bi napisala Mateji da sam na njenom mestu, a da mi se to desilo, da sam ostila neku požudu, neku strast i to. Ne, ti si htjela. Matora, to se napiše, bila sam u gužvi. Ma ti si mene.
Da, iskiviraš što ti kažeš, ideš početi. Ne, nego ti si mene posle toga nastavila zajedno sa njom da pravite budalom, da maslate, da ovo donos. Da se razumeš? Samo vidi, na taj dan svadbe, kad se sve tu, mislim, vidi monstruoz, još je bolesnije što mi sad tumačimo na dan svadbe osobu koja je takve stvari pisala. Ali, ako ćeš da nađeš neki nešto, onda kažeš taj dan, ej, bila sam zauzeta, svi su bili oko mene, nisam mogla da pišem. Da. I priuštiš, eto dan, ono što si rekla, bar taj dan je mogla. Eto, taj dan priuštiš, razumeš? Neverovat, mislim, užas. I zna da od mene da neće, i zna da se, kao i prošle godine kad je to radio, da se ja to, ali prošle godine nisam imala, nisam tako bila, razumeš, nisam imala osjećanje to na početku, razumeš. Tek pred kraj mi je bilo onako, razumeš. Ali ti znaš, vidiš me sada i vidiš da ne stvaraš. Videla si sinoć kad si mi prišla da mi je teško, brate, teško mi je, brate. Volim te, onda kad te vidim, dođe mi da te udarim i svašta mi dođe i da vrištim i da ne znam šta. Pa na tu loptu igra. I šta? Pa na tu loptu igra. Ne boli kurac, zar će tebe srce da kokne, bre. Ne zabole dupe, da li će tebi nešto se desi. Njoj je bitno da ona ostvari svoj cilj. Ja ti kažem. To su ljudi koji preko mrtvih bi gazili da dođu do svog cilja bez ikakve, bez da trepnu, razumeš. Hoće da ide u selo opet, pored groblja da živi. Koliko sam? 12. Ranije je počeo, 12. Ranije je počeo.